Samo par reči o Goranu Fes TV. Fes, što su mi mnogi rekli da znači Flat Earth Srbija, pa je onda neko ispravio i rekao da znači Flat Earth Society. Ja stvarno ne znam šta Fes treba da predstavlja, ali je činjenica da je on svoj YouTube kanal započeo tako što je pričao o ravnoj zemlji, o dokazima vezanim za ravnu zemlju. Da bi kasnije obrisao sve te svoje stare klipove i krenuo da proziva svakog ko priča o ravnoj zemlji. Neargumentovano da proziva svakog ko priča o ravnoj zemlji. Da bi posle, pre nekih godinu dana, u goste doveo određenog Aleksandra Anđelkovića, koji je pričao o ravnoj zemlji, ali pričao je tako površno i iznosio je tako neke dokaze da svako ko nešto ima u glavi pobegne od te teme. Isto tako pre nekih godinu dana odradio je jedan eksperiment na svom kanalu koji treba kao da pokaže da zemlja ima zakrivljenost. Ako pogledate top komentare ispod tog videa i ako pogledate taj sami video, možete da vidite da ljudi nisu popušili priču i da je eksperiment potpuno bez veze odrađen i sa ciljem da se ljudi usmere u pogrešnom pravcu. Kratko pre ovoga je na Slobodnom univerzitetu Srbije na pravi način odrađen ovaj eksperiment koji dokazuje da stvarno ne postoji nikakva zakrivljenost i to je bio samo još jedan od dokaza za pravu istinu vezanu za zemlju. Samo što Gorana Fes TV-a ne interesuje očigledno prava istina. Isto tako u intervju sa Milanom Zarićem od pre takođe tako nekih godinu dana je jasno pričao kako zna da je Trump isto potpuno iskontrolisan i čak je rekao kako se čudi da ljudi to ne kapiraju do sad. Kako je moguće da prosječan čovjek veruje tog Trumpa, da je on sasvim slučajno, eto, kao odlučio da se bori za državu, a s druge strane veruje Putinu, a taj isti Putin im je rekao da u Americi nikada ni jedna nezavisna stranka nije uspela, jer nas dođu ljudi u crnom i završaju tu priču. Kako, mislim, naš, znači, njemu veruju, veruju i ovima, ali ne mogu da povežu te stvari. Oni zaista veruju da kao nemoguće da on sad tu laže nešto. Znaš, ja ne znam kako je moguće da... Da bi u jednom od posljednjih klipova, sad posle neuspelog atentata na Trumpa, pričao kako, eto, to su dve struje, ima dve strane, on veruje u to da postoji dobra i loša strana. Da, postoji, ali ne u vrhu svetske politike. Postoji loša strana, tako reći, koji su oni, i postoji dobra strana koji smo samo mi, ljudi koji se bude i ne idu u skladu sa tim narativom koji nam se nameće. Tako da polupijan je pričao te neke gluposti u tom posljednjem videu, gde vidiš da zna istinu vezano i za političare te, za Trumpa i tako, i za zemlju, ali zbog, ne znam, novca, uticaja, iz bilo kog razloga, on o tome ne sme da priča, nego mu je posao da ljudima daje neke poluistine, da ih skreće sa puta. Što je mnogo gore nego da im daješ potpunu laž, ono, manje više ako mene neko pita. Tako da, da. I na kraju tog videa vezano za Trumpa sada kao govori, ali ipak je sudbina u našim rukama, znači od nas zavisi šta će biti, ono kao, vadi se nekako za te prethodne gluposti koje je pričao. Ja ne želim ovde da prozivam ljude, ima dosta pametnijih stvari da se rade na ovom kanalu, ali kada je neko tako uticajan i manje više svesno ljude odvlači sa pravog puta, to mora da se spomene.